Hvala vam, stvarno hvala od srca, ali hoću da kažem, vi ste jedna od najstarijih škola u gradu, ako niste najstarija, mislim, srednja stručna. Jesmo. Najstarija. I škola sa tradicijom, i škola izuzetna, škola koja ima izuzetne učenike, to mogu isto da kažem, mi smo sarađivali, nekim u RAM su deca vaša crtala nas i stvarno svaka čast, stvarno svaka čast. S druge strane, meni je drago da bilo šta slušamo, za bilo šta drugo, ljudi shvataju kao da smo mi neka srednja stručna škola i konferencija, kao da smo mi nešto. Ne, mi smo prijatelji koji treba da sarađuju, da rade, da razvijaju ovaj grad, da razvijaju svoju neku priču, istom smo zadatku, tako da je to. I drago mi je zbog direktora, ne znam kakve vi utiske imate sa njim kao loše. I mi svi ostali. To je sindikalista. Inače, on je danas radnik trgovinsko-ugostiteljskih škola. A evo ga sedio. Tako da, imate za ostane. Radnik trgovinske škole danas. Tako da, ja se nadam da ćemo da dalje. Ne. Hvala. Hvala, Radoslav.